instalirati Counter Strike 1.6. Da, uđete na link koji im je u opisu videa. To će biti ovako. Stisnete Counter Strike 1.6 V44. Sad mi se čita. Da, i evo počinje da se skide save file. Stisnete. Da. I sačekajte da vam se skine. Da, i mi se vidimo kad se meni skine. I evo me, vama je to prošla sekunda, malo više od sekunde. Da, i evo ovako vam otvori kad vam se skine. Idete na Counter Strike. Meni piše da je jedan zašto sam ja već skidao. Da, sačekajte malo. Idete RAM. I idete next. Gdje će da mi stoji. I tako dalje, next. Dok se ne instalira. Ja neću, što sam ja već instalirao. Da, i bit će možda gameplay Counter Strike 1.6. Da, i poz do sljedećeg klipa.